da ovim tekstom i uopšte intervjuom malo našoj publici približim vaš bend, iako sam sigurna da imate već dosta fanova odavde. Tako da bih te prvo pitala kada i sa kakvom idejom je oformljena trenutna postavka Joker Outa? Pa sad, trenutna postavka Joker Out je formirana prošle godine u januaru, pošto se u procesu snimanja prvog albuma desila taj neki moždani udar koji smo doživjeli da trebamo možda i jaču ritam sekciju i promenili smo bubnjara. Tako da novi bubnjar je sad sa nama nešto više od godinu dana, ako sam u pravu, ili ne, nisam. Još nije ni godinu dana. Ne znam, brate, od korone ne znam više kako vreme teče, iskreno. Da. A inače, band je formiran 2016. godine. I formirali smo ga originalno basista i ja, koji smo skupa u bendu već 10 godina. Tako da, eto. Divno. A zašto baš ime Joker Out? Iskreno, tražili smo samo ime koji će zvučati dobro kad ga izgovori jedna naša novinarka u Sloveniji koju najviše volimo da gledamo i kao rekli smo u fazonu, kad bude ona jednom najavila na televiziji naš band, neka barem zvuči dobro i to je bilo onako, na kraju je došlo Joker Out. Nemamo pojma, preglupo nam je, ne sviđa nam se, ali sad je u Sloveniji nekako band prevazišao ime, tako da... Originalno, svakako. Da. Vaš prvi album, Umazane misli, je objavljen prošle godine i to u samostalnom izdanju. Pa me zanima sa kakvim izazovima ste se vi susreli zbog toga i šta vam je ta odluka donela kao bendu? To da idemo independent, ili? Da. Prosto nemate neku izdavačku kuću koja stoji iza vas, koliko sam shvatila, nego je da, sve... nemamo, da. Pa znaš kako, mi smo se već na samom početku kad smo se formirali, odlučili smo da želimo nekako tu stvar, kako bih rekao, izvesti profesionalno, tako da smo razdelili nekako uloge u grupi i svako od nas je poprilično dobro odrađivao svoj posao, a u nekom momentu se desilo to da je postala potreba, mislim da se pokazala potreba po nekom outsourcingu ljudi koji mogu raditi profesionalne stvari na području PR-a, marketinga, bookinga i tako dalje. Tako da smo se okružili nekako sa ljudima koji su organsko ušli u našu priču. Dobili smo dobrog booking menadžera, PR menadžera i na našu veliku sreću video producenta s kojim sad kreiramo nekako sav video content svog benda. I na kraju se pokazalo da, jer je Slovenija toliko mala, ni ne trebaš izdavačku kuću, zato jer bukvalno nema nikakvog doprinosa za nas kao band. Tako da smo taj deo preneli samo što se tiče tog, kako se kaže, tog objavljivanja na Spotify, Apple Music i to. Preko tih nekih, samostalnih kuća koje bukvalno za neke male pare samo objave, tipa DistroKid ili šta je to već. Spin Up Records, nešto tako, ne znam. Tako da to je za nas u stvari predstavljalo samo taj neki početni izazov da sami rešimo probleme što se tiče autorskih prava i tako dalje. A ja mislim da smo više problemima pobegli nego što bi ih stekli, tako da, eto. Da. A da li je bilo nekih nesuglasica u bendu, prosto i u tom muzičkom kreiranju, ali u kreiranju vašeg scenskog izgleda, spotova, recimo, uopšte vašem izražaju benda? Ja mislim da nije bilo baš nekih većih problema, zato jer smo konstantno refreshali šta nam je ideja i šta želimo kao grupa. I sve je uvek bilo jako jasno, crno na belom napisano i rečeno, tako da smo baš za sad nekako išli u istom pravcu i za sad nam na drugom albumu isto tako ide. Mark Pirc, koji je naš videoproducent, on je isto nekako postao kao deo familije, tako da je uvek sa nama prisutan na svim sastancima i tako dalje. Tako da mislim da je jako homogeno primamo nekako
sve ideje prođu preko svih glava, znači tako da nemamo nekih hardcore problema. Vjerovatno ćemo ih imati jedno. Da. Čiji prizvuk, recimo, od nekih svetskih izvođača može da se čuje u Joker Outu? Da li ima utjecaja nečijih? Pa, iskreno rečeno, u Joker Out zvuku ima puno slovenskih izvođača, koje ja mislim da u regionu ni ne poznajete, ali to su nekako Siddharta, Bigfoot Mama i grupa Dan D, koji su najviše uticali na naš stil tako sviranja kao na moj stil pisanja. A inače, ja mislim da će se na drugom albumu moći čuti nekako malo uticaj Arctic Monkeys, možda malo Royal Blood. Imamo i neke malo Beatles momente, malo Idole, tako, ne znam, jako mešano. To super zvuči, to mi se dopada. Eto, naišla sam na jednu interesantnu anegdotu, ako mogu tako da je nazovem, gdje je vaš producent Žare Pak izjavio da, mislim, valjda vjerojatno prilikom nekog prvog susreta, da bi trebalo da promenite pevača. Pa sad me interesuje kako si ti to podneo i kako je to uticalo na tvoje samopouzdanje. Pa znaš kako, prvo svaka čast za to pitanje. Ja mislim da bukvalno nikad niko nije postavio u Sloveniji ni jedno pitanje koje bi bilo toliko duboko, kako bi rekao, rooted u existence, znaš, svi uvijek prate samo onaj basic PR tekst, tako dalje. Ja sam se trudila, za malo sam čak i naučila slovenački, znači, bilo je to vrlo iscrpna jedna analiza, istraživačko novinarstvo. Svaka čast, mislim, ne, stvarno, ali Žarko Pak je jedna jako ekscentrična ličnost. On je producent koji je prisutan na sceni već preko 30 godina kao main character i on je snimio najveće albume od svih tih grupa koje sam prije nazvao kao inspiracije. I Žarko Pak je jako poznat kao veliki kritičar vokalista i hvala Bogu zato jer da, je to rekao da treba da menjamo pevača, ali ne zato jer bi realno mislio da treba da me se menja, nego zato jer u onom momentu nisam bio Bojan Cvjetičanin vokalista, nego sam bio nekako skup svega što sam ja u životu slušao, šta mi se sviđa i kao neka onako mješavina neoriginalna. Uglavnom i šta je on napravio je da kad smo snimali prvi singl, rastavio me na komadiće, da sam kod kuće plakao po tušem i tražio ko sam ja. I eto, na kraju, posle, ja mislim da konkretnih mjesec dana muke u studiju sam uspio da snimim prvu strofu jedne pesme. I onda posle 2 mjeseca kad sam snimio celu pesmu, rekao je, eto, hvala Bogu, sad mogu da obrišem sve što sam snimio, pa ajde, pevaj sad dalje. Tako da, eto. Dobili smo finalni produkt, to je bitno po meri. Eto, i srpska publika će konačno imati priliku da vas sluša. Ne znam, niste imali nikada u Srbiji ranije? Ne, to je naš beat. Da. Eto, imat ćete priliku da nastupite na čuvenom Exitu i to što si rekao, kliše pitanje, šta su vaše očekivanja ili tvoje očekivanja od tog nastupa? Pa, iskreno, ne znam tačno šta da očekujem. Ja nikad nisam bio na Exitu. Čuo sam svašta. Čuo sam od ljudi koji su već svirali na istoj bini na kojoj sviramo mi, to je Fusion Stage, da je uvek dobar vibe, tako da očekujemo super energiju. Očekujemo da raspalimo, pa ja mislim da svežije nego ikad, obzirom da sviramo u zemlji gdje još nismo nikad bili, tako da to je kao, ne znam... Probijanje leda svakako. Dakle, očekivanja su da osvojimo srpsku publiku. Ukratko. Pa mislim, nekako želimo samo da kao nađemo neke ljude koji kažu, to je cool, možda ako dođu opet u Srbiju mogli biti na koncert još jednom. Tako da
Zanimljivo je to da ćemo prvi put svirati neke svoje pesme u srpskom izdanju. To je pesma, da, to je pesma Umazane misli, koja je naslovna pesma iz albuma. I pesma A sam ti povedu, koja se sad na srpskoj verziji zove Nisam ti još priznao. I mogu da ti otkrijem da će na drugom albumu već u originalu 2 pesme biti srpske, tako da... Da, to je bilo moje sljedeće pitanje, prosto da li ste ikada, eto, sad znam da jeste, da li ste razmišljali o mislim, jeziku u tom smislu, ako ne na srpskom, možda na engleskom, i da li uopšte jezik može da predstavlja barijeru kod publike u tom smislu? Ja iskreno verujem da predstavlja neku barijeru. Sad u različitim pogledima mogu bi reći i da ne, pošto kao ajde ljudi slušaju te španske ili latinoameričke pesme pa nemaju pojma šta pevaju, ali nekako u barem 99% slučajeva ide za neke te dance muzike uz koje se samo džuska pa nema ni nekog smisla da to razumeš. A mislim da za ovo što mi pevamo teško se ljudi iz regiona, šta ja znam, povežu sa tim što govorimo, zato jer ipak je toliko drugačije da ne može da pogodi iz prvog ili drugog puta kad slušaš. Znači, ako si mina koja se spušta u detalje i želi da čuje, onda možda, ali ako si neko ko želi da čuje u 5 sekundi šta želiš da mu kažeš, nemaš šanse, ja mislim. Da, kod mene, mislim, ja sam ogroman ljubitelj muzike i ja se generalno bavim pevanjem, pa onda možda nisam toliko objektivan slušalac, ali moje prvo slušanje je bilo totalno random, kao ja sam listala Spotify-em i ugledala nešto simpatično, još kao najstereotipniji mogući slušalac, Gola je bila prva pesma koju sam ja čula. I kao Gola, to je kako ja ne znam za ovaj srpski band. I onda kad sam pustila pesmu, sam shvatila, ok, nije nešto liči, ali kao šta je? Bila sam vrlo znatiželjna, zato sam ja to istraživala. Složila bih se, da, ima uvek, ja sam onaj tip prijatelja koji svima odmah, ovako morate da poslušate, morate ovo, morate ono. I svi su bili kao, nećemo da slušamo, kako to slušaš, kao ne znaš ni šta pevaju, znam šta pevaju, ali mogu da kažem da i muzika je kao catchy je, vrlo je onako, čak i ako ne znaš sve delove teksta ili ako ne razumeš u potpunosti o čemu se radi, opet muzika te negde navede da skapiraš o čemu se radi i vrlo je kvalitetno u tom smislu, tako da ima potencijala svakako da publika to prihvati. Ali eto, drago mi je da čujem eto, i na srpskom jeziku. To mi je bilo interesantno jer si mi rekao da ti je srpski jezik maternji, a to nisam znala. Ja sam nekako primarno sam želeo uvek da napišem nešto o srpskom, jer kad god sam pokazao pesmu svojoj baki, ona je rekla kao, isto u tom smislu, kao, super, ono zvuči nekako, kao želim da pevam, ali ne mogu jer ne razumem skroz šta se dešava i uvek mi je bilo onako, kako bi voleo da ona razume šta pevam. I onda sam, ajde, da napišem. Da, meni je bilo jako zanimljivo kad sam ja jednom, bila sam sa drugaricom negdje na ulici i ja sam tako naglas pevala i pevala sam zvijezde bi plesale za Naju. Da, i moja drugarica se onako krenula kao, Naja, ko je Naja? Ja kao, nije ime, kao, nije za Naju, kao kapiraš ime, nego, ne, skroz drugo, onda se ja njoj objasnila o čemu se radi, da. Eto, mala barijera, ali još uvek prevelika, znaš, ono. Da, ja sam mislila da zapravo nije tolika razlika u jeziku. I onda sam uzela da slušam tvoje intervjue sa, mislim, na slovenačkom i shvatila da razumijem svaku onako 10. sekvencu razgovora i tako da nisam ja očekivala baš toliku razliku u jezicima, a kao
bliski smo narodi, tako da, eto. A koji je tvoj omiljeni stih ili stihovi u stvari koje si napisao? Imaš li neki favorit? Moj omiljeni stih? Pa ja mislim da mi je omiljeni stih iz prvog albuma, iz pesme Vem da greš, znam da ideš, ili ti znam da odlaziš, koja kaže da li bi ostala još jedan dan ako ulovim trenutak, ispričam ti sve svoje kao najveće tajne i čega se bojim, ako napišem pesmu slađu od sutrašnje noći, kupim kartu do svemira ako zemlja izgori, znam da odlaziš, ali zašto ti se žuri? Divno. Da. Vidim da se boriš da prevodiš u glavi, jel da? Da, baš je teško nekako, jer mi u glavi si pevam svoju verziju i onda je kao... A čijem nastupu na Exitu se ti raduješ? Da li ima neki izvođač kojeg ti priželjkuješ da čuješ na Exitu uživo? Pa od line-upa ja najviše očekujem Nick Cave-a. Nice. Nisam ga još slušao uživo i čuo sam samo dobre stvari i stvarno me zanima kako to zvuči. A sa kojim mislim, šta slušaš od domaće scene u smislu nešto od srpskih izvođača i da li bi sa nekima voleo da ostvariš neku kolaboraciju? Pa znaš kako, ja sam odrastao sa jugo-rokom, jugo-popom, tako da tu ima mnogo neke muzike koja mi se jako sviđa. Evo moji momci su izašli iz studija, zašto su sad u bluru? Mutni, nisu fokusirani, ne znam što se dešava. Veliki pozdrav. Evo, ne, ali evo ga. Hey boys. Hi. Evo. Spasili ste mi pjesmu. Spasili ste mi pesmu, evo, super. Hvala. To je Žarko Pak, inače, što smo prije pričali o njemu. To je legendarni ekscentrični Žarko Pak. Telefon laže. Ja sam kralj. Kako je ono? Vilinsko biće, inače. Eto to. Nema, moraš da slušaš. Ne, vredi. Ne, ali inače, s kim želimo da napravimo collaboration u Srbiji? Senida. Sa Senidom. Interesantno. Ne, ja mislim da prvo ide kolaboracija sa Kenny nije mrtav, pa onda dalje. Da. To sam videla. Videla sam to negde. da se ide ka tome. Da. Dakle, ne znam stvarno, treba imati kolaboracije. Oja. A? Oja. Tehničkom patkom. Laki pnevini. Da, evo. Dežurna smetalica. Dakle, možemo eventualno da očekujemo tako nešto na novom albumu. Na novom ne, jel? Na novom albumu ne, ali... Na albumu sigurno neće biti nikakve kolaboracije, ali realni naše želje jesu da kad krenemo da napadamo Balkan, da uradimo neku dobru kolaboraciju. Ne samo zbog toga da je kolaboracija, nego ako se stvarno ukaže neka dobra prilika za neku onako cool pesmu koja predstavlja i nas i drugog izvođača, zašto ne? Mislite da bi se Kenny i vi dobro složili? Oni čini mi se imaju malo tvrdi zvuk. Ja mislim da pošto se s Kennyma tako dobro razumemo, nešto dobro bi nastalo iz toga. A i na drugom albumu bit će nekih malo tvrđih stvari. To je super. Dakle, to bi bilo to. Ja bih još jednom samo postavila ono pitanje kad ćemo u Beograd? Kad ćete taj koncert da dovedete u Beograd? Kad ćemo u Beograd? Pa eto, ja mislim da je, kako se kaže, safe to say, da ćemo biti u Beogradu barem na jednom koncertu do maja sljedeće godine.
Mhm. Na 4. jul. Znači, čekat ćemo još. Pa mislim, bit ćeš prva koji ću javiti kad se to desi. O, to jako hvala puno. Čekamo, ima nas još. Ima nas još koji čekamo, tako da... To je jako dobro čuti. Eto, ja sam bila ona buba koja je svima ovako samo slušajte. Top. Tako da, eto, baš mi je drago da to čujem. I meni jako. I radujem se novom albumu. Kad će to? Novi album izlazi krajem avgusta, tako da jako brzo. Nice, to je baš lijepo. Imat ćemo šta da slušamo. Da. Eto, onda ne bih te više zadržavala. Budite vrijedni. I eto, čujemo se i vidimo se. Hvala ti puno, super intervju. Ja se nadam da se vidimo uživo što pre.